mozgovima nešto, su zlobni ljudi, tako nešto, to moja procena. Ljudi se bore da naprave put i u drugu državu, a u svoje selo da oreš komšiji put da ne može da izađe iz kuće. Koja je to poruka? Vode politiku, rekla kazala, reči daleko odu, ljudi sve shvataju zdravo za gotovo i eto ispadnu rasprave, svađe, pa čak dođi do televizije. Oni su se već uzoštrili i jedni i drugi. Koliko god smo pokušali da ih pomirimo, počelo da biva ozbiljno. Neće popustiti ni jedna ni druga strana. U jednom selu na jugozapadu Srbije, u samu administrativnu liniju sa Kosovom, svađe traju već decenijama. Krenuli smo od vesti da su zavađena dva sela. Umeđu vremenu saznali da su zavađeni zaseoci. A po dolasku u selu ispostavilo se da su zavađene u stvari dve porodice. Pa sa naše strane to nisu loše odnose, to je s njihove strane, da li nešto imaju ovo? Ja se nisam ni svađao sa njima, niti sam. Ili optužuje komšije iz zaseoka na susednom brdu, Kujoviće. Nismo i mi porali put. Ja konkretno, ja za sebe smijem da garantujem da nisam. Prvo, onaj put nije put. Put je možda u njegove kuće, tu nije postojao put. Put nije ni platio. Ja sam bio tu uz to opštine je platilo. Dao je 50 evra samo za jedan kamion, kao što je i dalo cijelo selo. Svi su po 50 evra da bi se to nasilo i bolje uradilo. Ovo sam ja zatrpavao da bi mogao da prođem kolima. Inače je bilo mnogo dublje. Ma kako nisu videli, išli su preko brda kod ovog komšije da raspravljaju zašto je on javljao svojim rođacima da su mu brali šumu, da ovo, da ono, sa džipom, sa traktorima ordijali, njih tri mladića, koja je to poruka da ordijaju ovim pustim selom i staračkim domaćinstvima. Sve, znači, te optužbe i one izjave što su davali, to je lažno. Sud kad bude izašao na licu mesta da vidimo gde vodi taj put i zašto i čemu služi. Vodi do moje kuće, tu mi brat ima pokućanstvo, on živi u Kuršumliju. Vodi posle prema Prvitici, prema Dugmići, nekad sa ovim putom išlo 7-8 ljudi, tamo ima još kuće u Matarovu iza brda koje su sad napuštene. Sve se tim putom išlo za Podevo, znači ovo je seoski put. Milija je Milosava ranije prijavljivao za seču državne šume, a Milosav njega za klevetu i ogovaranje. Da ne slažem, od 95. godine, kao mali, pamtim da je taj Milija Komnenić, Komnenović, već kako mu pravo prezime, bio sam sa otcom da tovarim drva u šumi gde je moj otac pokojni uzeo doznaku. Bilo je 5 sati ujutru, to pamtim, imao sam 11-12 godina. I sa bratom od tetke Željko. I u jednom momentu je ona išla sa puškom, branio je ta drva što je moj otac uzeo tovario. To počinje, vrate, od pre 2 godine, kako su oni počeli blizu moje kuće da beru državnu šumu. I ja sam im rekao da se sklone oni od moje kuće, jer neću da krijem. Sutra dođe šumar i kaže, ko je brao ovde kod tvoje kuće drva? Nisam vidio, kako nisi vidio, bio si kući. Pa to je njihova zloba, ne znam, pa nemaju koga drugog. Nemo je koga drugog ovde, mi smo ovde i ostali. Prošle godine su bili pomagali s jednim drugim. One,
Pa da, onaj osijeno mu vuko po snijegu, ovaj drugi, ne znam ni ja, nešto mu pomagao, otud brašno mu donosio i već hranu za djecu. Znači, oni su ipak i svoji ljudi, vidjeli ste i sami da su oni svoji, da su blizu, da su komšije, da su prijatelji. Znači, i krvno su vezani. Sve ovo što se dešava u jednom malom selu koje jedva da ima 20 domaćinstava, zabrinulo i predsjednika mesne zajednice Merdare, koji je zadužen za ovo mesto. Njega smo pozvali da pregovara sa obe strane i da pokuša da reši ovaj dugogodišnji problem. Vidite i sami koji je kuršus ispao, te preoranje puteva, te ne može onaj da izađe iz kuće, ne može da ode, onaj onome preti, ovaj ovome. Baš su se gadno stvari zaoštrile. Za komentar o tome koliko ovi loši odnosi dugo traju, pitali smo i Veljka koji živi u susednom selu i koji poznaje obe zavađene strane. 31 godinu imam, 28 godina živimo ovdje. Ovako nešto još nisam zapamtio, još u naše selo televizija dolazila nije. Ja sam domaćin čovjek, imam posao kući, stoku, ženu, decu, moram da zaradim. Za parče leba, i za njih, i za mene, i za stoku, i za sve. Mene ne interesuje reči, ne optužujem nikoga ništa. Razgovaram sa svima. Sad, po meni je najbolje rješenje da vidimo nekako da se izmirimo. Da makar jedan drugome kažemo dobar dan. Ipak, svađe između dve porodice kulminirale su i pretvorile su prijave koje su najprije završile u policiji, a potom i na sudu. Ovim institucijama obratili smo se i mi. Iz opštine Kuršumlija dobili smo odgovor da u ovoj instituciji nisu upućeni ovu priču i da nemaju odgovor na naša pitanja. Dok iz osnovnog suda u Kuršumliji odgovor do emitovanja ove priče nije ni stigao. Osim što je policija zadnji put podnela prijavu, ide se na sud, šta će sud odlučiti, inače nikakav odgovor od nikoga dobio nisam. Pa obraćao sam se, ide smo na sud, ali sud ih oslobodi i tako to ide. Aj, neki put sam zanemarivao to, neću da i da se brukam, opet sam jedan mlađi čovjek i to da se brukam da idem da sada prijavim u policiju i ovoga. I to sam zanemarivao, ali ne mogu da razumem čovjeka koji ima, on ima već 60 godina, da dolazi na sud i lažno svjedoči i da ne znam s time šta postiže. Zbog čega je do ovakvog raskola u jednom malom selu moralo da dođe i da se pretvori u potpuni razdor, ne znaju ni oni. Ali se svi sećaju da je ovo selo nekada pre ovih svađa i uvreda skladno funkcionisalo. Pomagao se, ne samo ja, moji preci, ali to je ništa, ali lično za sebe. Tvrdim i znam i može da potvrde ljudi da sam pomagao jednom prilikom tom Miliji Komniniću. Snijeg je bio oko metar, tako, uglavnom 70 cm nameti. Držao je stoku tad i ponestalo mu je hrana za stoku. I onda po tom razu sam išao na 3 km odavde do Merdara. Trebalo mi je na 5 sati da probijem te namete i da mu doteram hranu gdje je obezbijedio da tu stoku kupio šta je već radio. Znači tu sam izgubio cijelog dan, ceo dan. To su baš dokoni ljudi. Nema šta da radi, dokon je, nema fabrika, nema obavezu da stane ujutru, ne ide na posao, ne žuri za autobus, nema šta da radi i onda valje legne rano uveče i razmišlja sutra šta će napravi paku s nekom. I jedna i druga strana rešena je da u svojoj nameri do kraja istraje. Pa biste pokušali da se pomirite sa njima konačno, da kažemo da ako dođe do nekog razgovora? Ma kakav razgovor kad su oni onake bljuvotine laži napričali? Posle ovih uvreda stvarno nikad u životu ih nisam ni dirao, ni psovao, ni maltretirao. Razum treba da prevlada kod njih. Treba se pomiriti. Ja bih voleo da se svi izmire. Da svi lepo živimo, da idemo jedan kod drugih na slavu, na kafu i ovako, da se družimo, jer je stvarno nas ostalo malo. Evo ovdje 17 kuća je bilo gdje sam ja, sad samo jedna moja puši odžak. To je stvarno tužno. Je
Da li biste vi učestvovali u tom njihovom mirenju da vas zamoli, recimo, predsednik mesne zajednice? Hoću, nije problem. Dva čoveka neka nađu, ja ću treći da budem. Nikakvi problem nema. Važi, Mićo, važi, ništa, ništa. Ipak, od namere da do izmirenja na kraju dođe, nismo tako lako odustali. Nema ishoda kraju. Džabe da pokušavam na drugu stranu kad on neće da prihvati ovo.